Ja sam Tanja Pajčin Milosavljević. Rođena sam 1981. godine u Kruševcu. Profesor sam sporta i fizičkog vaspitanja, osnivač Kor Pilates studija, kao i trener u istom. Ljubav prema sportu javila se još od malih nogu. Trenirala sam košarku više od 15 godina, jedno vreme i plivanje uporedom. Svaki slobodan trenutak sam koristila da prosto budem u sportu i put ljubavi prema sportu me je naveo da upišem Fakultet za sport i fizičko vaspitanje, gde se upoznajem sa Pilates metodom vežbanja, koji postaje moja velika ljubav uz sport. Pilates je druga priča. U svakom sportu postoje lepi, ali i oni manje lepi trenuci, a to su povrede. Moja najveća prepreka je bila povreda kičme, gde je na kraju morala i hiruška intervencija da se uradi. Povreda je bila ozbiljna, a i samim tim intervencija rizična. Imala sam samo pozitivne misli i disciplinu sportiste i sebi ponavljala da je to kao na terenu, da sam jaka i da je najbolji tim oko mene i da je pobeda zagarantovana, iako se rezultat lomi. Tako je i bilo. Moj tim doktora i ja smo pobedili. Volim da treniram ljude koji imaju sličan ili isti problem kao ja što sam imala, jer znam kako im je, a iz svog iskustva verujem da mogu da im pomognem, uz njihovu saradnju i poverenje, naravno. Kroz sport naučiš da se boriš, da stisneš zube kada je najteže i kreneš dalje, da se nasmeješ i zagrliš protivnika i kada ti stoji knedlu u grlu, da imaš poštovanje i razumevanje. Sa druge strane, Pilates donese više razmišljanja o pravilnom izvođenju pokreta, veću svest o svom telu i pravilnom disanju. Kada nisam na svojim treninzima u Core Pilatesu, svoje vreme najviše volim da provodim sa svojom porodicom, familijom i prijateljima. Volim zelenilo i reku, tako da uglavnom izbor bude šetnja. Brinite o svom telu, jer to je naš hram u kome živimo i ono mora biti funkcionalno za svakodnevne obaveze koje imamo. Ti to možeš, pokreni se.